Posle dogovora o registarskim tablicama, mala taktička pobjeda Beograda nad Prištinom čeka se formiranje zajednice srpskih opština, kaže predsednik Vučić. Privatno ulaganje u banjske hotele država pomogla sa 22 miliona evra. Otvaranje jednog radnog mesta košta 34 hiljade evra. Građani bez ličnih dokumenata još čekaju na jednokratnu novčanu pomoć države. Kada će postati vidljivi za nadležne? U susret kampanji 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama, 60% žena koje prijave nasilje odustaje od krivičnog postupka. Počinje Marke. Dobroveče. Statusno jedna mala taktička pobeda, tako sinoćni dogovor Beograda i Prištine vidi predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ključna stvar je, kaže, to što u dokumentu piše i da moraju da se poštuju svi prethodno postignuti dogovori. Pre svega, formiranje zajednice srpskih opština. Naglašava da se do tada Srbi ne vraćaju u kosovske institucije. Suština dogovorenog sinoć u Briselu glasi: srpske tablice ostaju svima koji ih imaju, a oni koji kupe novi automobil moraće da ih registruju na kosovske tablice. Tablice KM ostaju i opstaju, pošto ostale sa denominacijom kosovskih gradova i opština de facto ne postoje, kao što znate. Posebno južno od Ibra postoji KM tablice. KM tablice, što se novih automobila tiče, njih ima do 90 na godišnjem nivou, a što se tiče obnove, ona teče normalno i nigde ne postoji nikakva obaveza po tom pitanju. Ja sam čak rekao da smo mi spremni da i to dok traju pregovori, jer ćemo morati da razgovaramo o tablicama, smo spremni da zaustavimo, ali ono što je za nas važno, to je da pregovori traju, KM tablice važe, ljudi koji ih imaju, a to je negde onih koji žive na Kosovu i Metohiji, oko 7.000, a 2.000 u centralnoj Srbiji mogu da nastave da voze te automobile bez ikakvih smetnji i bez ikakvih kazni. Dokon Pop i Jarić je krsti, tako je predsednik Srbije prokomentarisao jučerašnje glasanje Evropskog parlamenta o novoj strategiji proširenja. Deo usvojene strategije tiče se i Srbije, koje se ponovo poručuje da spoljnu politiku uskladi sa spoljnom politikom Evropske unije, ali i da je potrebna normalizacija odnosa sa Kosovom uz međusobno priznanje. Ističući da su u pitanju preporuke, predsednik poručuje: hvala im za veliku brigu, nismo zainteresovani za međusobno priznanje. Dan posle glasanja evroparlamentaraca, fokus se sa priče da će Evropska unija preispitati financijsku pomoć Srbiji ukoliko ne uvede sankcije Rusiji, pomera i na priču o međusobnom priznanju Srbije i Kosova. Činjenica je da se u strategiji proširenja pominju obe stvari. Predsednik Skupštinskog odbora za spoljne poslove i funkcioner Stranke slobode i pravde kaže da su to dva odvojena pitanja. Sintagma međusobno priznanje i pozivanje na međusobno priznanje je pod jedan potpuno neprihvatljivo za Srbiju. Pod dva, to nije prvi put da se pojavljuje, bilo je u prethodnoj rezoluciji Evropskog parlamenta, ali ponavljam, to je preporuka, ona je za nas neobavezujuća, nije nešto što treba bagatelisati, nije nešto što ne treba da uzmemo u obzir kao vid političkog pritiska i ponavljam, nikako, apsolutno je tako nešto neprihvatljivo za Srbiju. Pitanje usaglašavanja spoljne politike je potpuno odvojeno pitanje. To je stvar toga da li vi kao zemlja kandidat želite da uopšte uđete u taj klub gde ste javno više puta i zakonima i ustavom se obavezali da želite da uđete. Kako je zvanična politika Srbije evropski put, smatra da je neophodno da država uvede sankcije Rusiji. Odboru za spoljne poslove podneo je predlog rezolucije o usaglašavanju spoljne politike Srbije s politikom Unije, o čemu će se raspravljati 30. novembra. S druge strane, za Srpsku naprednu stranku to je pitanje na koje je poznat odgovor. Srbija i dalje ne treba da uvodi sankcije. Sa tim se, međutim, ne slažu svi njeni članovi. Njihov stav je da se ne uvode sankcije. Što je opet po meni, i ja to javno i otvoreno govorim, nedosledno, jer stranka se zalaže za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Znači, i u ekspozeu predsednice vlade i u periodu
posle izbora kad je obnovio mandat predsednik Vučić. I on je rekao da je sad posao njegov u drugom mandatu, sećite se, ubrzani put Srbije u Evropsku uniju. I to je, znači, strateški cilj Srbije, članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Znači, ako je to sve tako, onda moralo je da prve sednici nove vlade da budu uvedene sankcije. Osim političke, šteta bi mogla da bude i ekonomska. Šta će nas više koštati? Uvođenje ili neuvođenje sankcija Rusiji? Treba naglasiti da je tržište Evropske unije broj jedan po tome, ne samo po spoljno-trgovinskoj razmeni, nego i po prilivu investicija sa tog tržišta. Negde u proteklih, ajde kažemo 12 godina, zaključno sa prošlom godinom, negde oko 19 milijardi evra je došlo investicija sa tržišta Evropske unije, što je činilo negde oko 64% ukupnih stranih direktnih investicija koje su došle u Srbiju. Pri tome na drugom mestu se recimo nalazi Ruska federacija iz koje je došlo u tom periodu negde oko 2,2 milijarde evra. Srbija zavisi od ruskog gasa, što je za predstavnike vlasti jedan od glavnih argumenata za neuvođenje sankcija Moskvi, što je opet glavni razlog za Brisel da preispita ekonomsku pomoć Srbiji. To lelujanje znači da ste vi okrenuti ka Moskvi, a niste ka Briselu, i tim sankcionisanjem onda bi Brisel zaista to i pokazao da vlastima u Srbiji da na njih sa takvom politikom ne računaju i da ne mogu ni Srbija računati sa tim finansijskim sredstvima i da više Evropska unija ne može biti krava muzara. Predsednica vlade Srbije, Ana Brnabić, ne očekuje da će Evropska komisija postupiti po preporukama Evropskog parlamenta, jer kako ocenjuje, ne postoji ni jedan pravni osnov za to. Kolika bi bila ekonomska šteta od eventualnih sankcija Evropske unije Srbiji ili srpskih sankcija Rusiji, ne može ni približno da se izračuna. Koliko su na dobitku privatni investitori u srpskim banjama, zahvaljujući i pomoći države, zna se mnogo preciznije. Tri godine nakon što je država sa 1.200.000 evra subvencionisala izgradnju hotela Tonanti u Vrnjačkoj Banji, nad istoimenom firmom koja je vlasnik tog hotela pokrenut je stečajni postupak. Iako je ugovorom o subvenciji predviđeno da u tom slučaju država raskine ugovor, a Tonanti vrati novac, nije poznato da li je do toga došlo. Iz Ministarstva privrede nisu odgovorili na pitanja televizije Insider. Tonanti je inače samo jedna u nizu kompanija koja je dobila novčanu pomoć iz budžeta na ime investicija u banjski turizam. Naime, država koja godinama nije ulagala u banje, od 2019. godine sufinansirala je izgradnju i obnovu tamošnjih hotela. Tom temom bavile su se Jelena Janković i Maja Repić, koja će nam i reći ko su privatni investitori koji grade i obnavljaju banjske hotele. Majo. Branko, naše istraživanje pokazuje da se uglavnom radi o investitorima koji su prethodno kupili objekte ispod cene od banjskih preduzeća u stečaju. Prema evidenciji Ministarstva privrede, do sada su odobrene subvencije za 8 investicionih projekata u srpskim banjama ukupne vrednosti 22 miliona evra. Iako je odluka o subvencionisanju investicija u banje pravdana oživljavanjem zapuštenih banjskih sredina, najviše novca dato je upravo za investicione projekte u najrazvijenijoj Vrnjačkoj Banji. Novac su, između ostalih, dobili kompanija Tonanti, koja je u vlasništvu Darka Đurovića, sinovca nekadašnjeg direktora Koridora Srbije Dmitra Đurovića. Za ulaganje u bivši hotel Slavija od 5,9 miliona evra i posao za 85 radnika, iz budžeta im je 2019. godine isplaćeno 1,2 miliona evra. Firma je od oktobra ove godine u stečaju. Novac je dobila i kompanija Vita Assistant za rekonstrukciju hotela Fontana. Za uloženih 7 miliona evra isplaćeno im je 1,4 miliona evra iz budžeta, a u obavezi su da zaposle 70 radnika. Kompanija je u vlasništvu Milana Vlajsavljevića, poslanika SNS u Skupštini Vojvodine. Zatim, firmi Voda Sinđelić u vlasništvu Dragiše Milojevića, koji se također javno izjašnjavao kao član SNS-a, za zaposlenje 70 radnika, izgradnju kompleksa Vrnjačke terme i investiciju od 5,6 miliona evra, isplaćeno iz budžeta 1,12 miliona evra. Država je u Vrnjačkoj Banji sa pola miliona evra pomogla i investiciju biznismena Miroljuba Aleksića i njegove Alko grupe. Kompanija se zauzvrat obavezala da će u rekonstrukciju hotela Park uložiti 2,5 miliona evra i zaposliti 72 radnika.
Osim podsticaja investicijama u Vrnjačkoj banji, država je odobrila subvencije za izgradnju dva hotela u Topličkom okrugu. Oba hotela su u vlasništvu kompanije Planinka, čiji je direktor i najveći akcionar Radovan Rajičević. On je predsjednik opštinskog odbora SNS-a u Kuršumliji. Za renoviranje dva objekta u Lukovskoj i Kuršumlijskoj banji, Planinki je iz budžeta odobreno 4,1 milion evra. Firma se obavezala na ulaganja veća od 20 miliona evra uz obavezu angažovanja 140 radnika. Najveći pojedinačni iznos državnih subvencija za gradnju banjskih hotela odobren je firmi Millennium Resorts, ćerki firmi Millennium Teama. Ta kompanija će na ime ulaganja od 65 miliona evra i zapošljavanja 165 radnika u Vranjskoj banji iz budžeta dobiti čak 10 miliona evra. Iako se na sajtu Ministarstva privrede objavljuju podaci o iznosima isplaćene pomoći, javno nisu dostupni izveštaji kojima investitori dokazuju da su obećano i uložili. Te izveštaje Ministarstvo privrede odbilo je da dostavi televiziji Insider. Za sada nije poznato koliki su efekti državnih podsticaja na razvoj banjskog turizma u Srbiji. Ukoliko se posmatra samo otvaranje radnih mesta, po svim ugovorima investitorima, odnosno ugovora države s investitorima, u banjama bi trebalo da bude zaposleno 639 radnika. Imajući u vidu da je država investitore pomogla sa ukupno 22 miliona evra, proizilazi da je otvaranje jednog radnog mesta u banjskim hotelima iz budžeta plaćeno oko 34.000 evra. Ovo su samo neki primjeri, Branko, koji pokazuju na koji način se novac građana Srbije troši na banje u našoj zemlji. Hvala Majo, čuli ste Majo Repić. Na drugoj strani su oni nevidljivi za nadležne, bez dokumenata, ostali su i bez pomoći koji su dobili ostali građani. Novčanu pomoć za ublažavanje posljedica epidemije država je davala svim punoletnim građanima. Potom su novčanu pomoć dobijali penzioneri, nezaposleni, pa samo vakcinisani i zatim mladi. Ta pomoć nijednom nije obuhvatila jednu kategoriju građana, one bez ličnih karata. Tačan broj onih kojima nije isplaćena novčana pomoć jer nemaju ličnu kartu nije dostupan. Procene su da su bez novčane podrške ostali uglavnom pripadnici romske nacionalne manjine, njih nekoliko hiljada. Imamo nekakve procene koje se tiču broja Roma, recimo, koji nisu upisani u matične knjige rođenih, koji nemaju prijavljeno prebivalište i slično, koji čine samo jedan deo te populacije koja u stvari nije dobila nikakvu vrstu podrške. Međutim, naravno, broj je mnogo veći i pitanje u stvari za državu jeste da pitanje za državu jeste zbog čega u stvari se nije tim ljudima omogućila neka vrsta pomoći umjesto što se apsolutno svakome drugome to omogućilo. Da bi i oni trebalo da dobiju novčanu pomoć, državi je skrenula pažnju i poverenica za zaštitu ravnopravnosti. U avgustu prošle godine preporuku je uputila Ministarstvu financija. Smatramo da je lica koja iz objektivnih razloga ne mogu da prijave prebivalište neophodno obuhvatiti merama podrške, bilo izmenama zakona o privremenom registru ili donošenjem posebnog propisa kojim se propisuju posebne mere za pomenuta lica. Imajući u vidu navedeno, a u cilju unapređenja ravnopravnosti najugroženijih kategorija građana, verujemo da ćete pronaći rešenje da pravo na novčanu pomoć ostvare i ova lica. Ministarstvo financija do danas nije izašlo u javnost sa rešenjem, a da li i kada namerava, televizija Insider nije dobila odgovor. Nije odgovorilo ni Ministarstvo za socijalna pitanja. Međutim, da najugroženiji treba da dobiju jednokratnu novčanu pomoć, smatraju i međunarodne organizacije. Komitet Ujedinjenih nacija za ekonomska, socijalna i kulturna prava proletos je Srbiju uputio niz preporuka, među kojima je i ta. Država ispuni neke od preporuka, neke u nekom delu ispuni, one za koje zapravo proceni da su osetljive iz nekakvih razloga političke prirode ili bilo kog drugog razloga zapravo ne sprovede i u suštini nastavi dalje. Inicijativa A11 navodi da bi moguće rešenje bilo izdavanje takozvanih keš kartica za jednokratnu upotrebu, odnosno dok se određeni iznos kartice ne potroši. Slična praksa primenjena je već u slučaju izbeglica. Drugi predlog može da bude to da zapravo centri za socijalni rad donose rešenje u ovim situacijama, odnosno da se proaktivno deluje u tim situacijama. Dakle, radnici koji su zaposleni u centrima za socijalni rad su dužni, u stvari trebalo bi da znaju ko su oni koji su najugroženiji na njihovoj teritoriji, bez obzira na to da li imaju ili nemaju dokumenta. Ako već znaju ko su ti ljudi, onda bi zapravo trebalo da se pristupi na neki način pružanjem podrške tim ljudima. Novčanu pomoć raznim kategorijama društva uglavnom su obećavali državni zvaničnici neposredno pred izbore.
Lica bez lične karte nije pominjao niko, a oni, osim što ne dobijaju novčanu pomoć, ne mogu ni na birališta. Đacima i zaposlenima u prosveti obećani su novogodišnji vaučeri. Za sada je sve još samo na obećanjima. Đaci i zaposleni u prosveti trebalo bi da od grada Beograda da dobiju novogodišnje vaučere u vrednosti od po 6.000 dinara za nabavku odeće, obuće i sportske opreme. Podnosila ponude Sekretarijat za socijalnu zaštitu. Da li će i kada oni dobiti vaučere zavisi od odluke Republičke komisije za zaštitu prava s obzirom na to da je postupak javne nabavke suspendovan. Jedna kompanija je podnela zahtev za zaštitu prava smatrajući da se uslovima konkursa diskriminišu manji potencijalni ponuđači. Jedan od konkursnih uslova predviđa objedinjenu ponudu sportske odeće, obuće i opreme. Takvu ponudu mogu da obezbede samo specijalizovani prodajni lanci. Kompanija koja je podnela zahtev za zaštitu prava smatra da ponuda treba da bude podeljena na više partija, što bi većem broju firmi omogućilo učešće na konkursu. Može da postoji osnovna sumnja da je oblikovanjem kao jedinstvenog predmeta nabavke ograničena konkurencija. Ne poznajem tržište toliko odeće, obuće i školske opreme, ali nekako zdrav razum kazuje da sigurno ima više ponuđača koji mogu da ponude, na primjer, obuću i odeću kao jedan predmet, a kao drugi školsku opremu. Jedan od uslova je da ponuđač u prošloj finansijskoj godini nema promet manje od 3,5 milijarde dinara. Iako ni taj uslov nije suprotan zakonu o javnim nabavkama, postavlja se pitanje da li bi i tim uslovom mogle da budu favorizovane veće kompanije. Podignete uslove na najviši mogući nivo. Zašto? Da biste bili sigurni će biti robe. Jer onaj koji ima veliki promet robe, znate da kad neko dođe s vaučerom, neće reći pa nemamo tih patika ili nema te trenerke. Želeli smo da obezbedimo najveću sigurnost Beograđanima tamo gde odu će imati najširi asortima robe i gde će biti najveća verotnoća da će naći ono, a kako drugačije to da obezbedimo ako ne podignemo uslove da mogu da se jave samo veliki i ozbiljni. Mislim da će mnoge stvari biti jasnije kad se okonča postupak zaštite prava. Ćemo kroz odluku Republičke komisije videti i odgovor obrazloženja naručioca i dokaze koje su pružili ponuđači. Pomoć đacima i zaposlenim u prosveti umesto u vaučerima mogla da bude i u novcu. Gradonačelnik Beograda, međutim, odluku da ona bude data na ovaj način pravda željom da vaučeri budu namenski upotrebljeni. Kada se uplati novac nekom roditelju, vi ne znate da će taj novac gde će završiti. Može da završi na plaćanje nekih starih računa, imate i roditelje koji će možda imati neke druge prioritete, neće im biti deca i legitimno je da se uplati novac na račun. Ali ovo je moja odluka, ovo je politička odluka, razumete? Ovo je politička odluka gde smo mi želili baš da damo voucher u toj vrednosti sa najširom mogućom robom koju smo mi, da bi se izvela jedna nabavka. Ekonomisti ocenjuju da bi podela novca koštala manje od podele vouchera. Podela vouchera košta i kod same podele vouchera je bilo u određenoj meri zapelo ko to treba da radi, na koji način, ko ima kapacitete da deli vouchere. To je proces koji ima određene troškove i one su mnogo veći nego kad otvorite privremene račune, tu de facto troškova nema. Prošle godine, u vreme dok je Aleksandar Šapić bio predsednik opštine Novi Beograd, mališani koji žive na toj opštini dobili su slične vouchere. Posao je dodeljen lancu prodavnica Sport Vision i to u pregovaračkom postupku, jer se na prethodno sproveden tender nije javio niko. Na učešće su, pored Sport Visiona, bili pozvani Đak, Planeta i Intersport S, ali se nisu odazvali pozivu. Vrednost ugovorenog posla bila je 147 miliona dinara bez PDV-a. Novčana pomoć uvek je dobrodošla, međutim, mnogima među nama potrebna je druga vrsta pomoći, jer su posljedice žmurenja pred problemom nekada nepopravljive. Nasilje u porodici, Krivični zakonik prepoznao je pre tačno 20 godina. Za te dve decenije podneto je više od 70.000 krivičnih prijava zbog porodičnog nasilja nad ženama i 10 puta manje zbog nasilja nad muškarcima. Kampanja pod nazivom 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama počinje sutra.
Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama i traje do 10. decembra Međunarodnog dana ljudskih prava. Za godinu dana žene u Srbiji potražile su zaštitu policije oko 26.000 puta. Policija je dužna da reaguje i najčešći epilog je hitna mera, udaljavanje nasilnika od žrtve. Tek tada, i to u slučaju da postoji dovoljno dokaza, počinje pravna borba. Nemamo mere zaštite iz porodičnog zakona onako kako smo očekivali da ih imamo. Pre svega da tužbe podnose službena lica, tužioci ili centri za socijalni rad da bi zaštitili žrtvu, u krajnjoj liniji i od trošaka sudskog postupka. I ono što nam ozbiljno nedostaje, to je podrška za žrtve. Ono što nismo uspeli, to je da žrtva u krivičnom postupku bude zaštićena, da je učinilac ne preti, da bude podržana, da izdrži krivični postupak. Krivični postupci su dugi i iscrpljujući za žrtve i zbog toga 60% oni koji prijave krivično nasilje zapravo odustane od postupka. Obeshrabruje i kaznena politika. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da je u prošle godini podneto više od 5.000 krivičnih prijava za nasilje u porodici. Međutim, do optužnice stiglo dvostruko manje. Od tog broja, na uslovnu kaznu osuđeno je oko 1300 osoba, a na kaznu zatvora oko 500. Ono što nam ozbiljno nedostaje, to je prevencija. Pre svega mislim da prevencija kroz obrazovni sistem, kad su u pitanju deca i mladi, i to ne samo da uče o nasilju, treba i to da ga prepoznaju i šta treba da urade, nego da uče o pitanjima ravnopravnosti, tolerancije, poštovanja, načine na koji se rešavaju konflikti, dakle sve ono što vas oprema za život i za partnerske odnose i za porodične odnose. Prevencija bi sprečila da se ciklus nasilja obnavlja, čime bi se direktno zaštitile žene, ali i deca koja su žrtve ili svedoci nasilja u porodici. Gošća Markera je Aleksandra Mališić iz Feminističkog kulturnog centra BFM. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste sa nama. Sutra je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, kada i zvanično počinje kampanja 16 dana aktivizma, kao što smo i rekli. Koliko ste vi zadovoljni, koliko se o nasilju priča tokom čitave godine? Pa prije svega zadovoljne smo što imamo priliku da obeležimo 20 godina od inkriminisanja porodičnog nasilja. Mislim da je ovo stvarno istorijski važan trenutak i prekretnica u razumevanju porodičnog nasilja. I to jeste, dakle, uvelo neke promjene. Dakle, porodično nasilje više nije bio privatni problem, već postaje prepoznat kao veliki društveni problem. U tom smislu, da, od tada i u posljednjih 20 godina mnogo se više priča o nasilju, mnogo su više te teme zastupljene u medijima, ali ne možemo reći da se to čini na najadekvatniji način. Dakle, to su i dalje, uprkos nekim primjerima, zaista dobre prakse. Uglavnom, dakle, u većoj meri su u pitanju izveštaji koji su sensacionalistički, koji zapravo ne problematizuju ovaj problem na društveni način, dakle ne izveštavaju o njegovim razmerama, već vode na nekakvu privatnu porodičnu tragediju i na nekako svaljivanje krivice na žrtvu. A kao što ste i sami rekli, to je zaista širi društveni problem. Imaju li žrtve dovoljno razvijenu sistemsku podršku, jer je utisak da najpre se one obraćaju nevladinim organizacijama, a tek onda državnim organima? Tako je. Zapravo, najveću podršku dobijaju od ženskih organizacija. Nažalost, sistemske podrške od društva i države nema i to je ono na čemu bismo trebali da insistiramo. Naša država je i prepoznala kroz zakon i opšte i specijalne usluge podrške koje su važne. Šta mislimo pod tim? Dakle, ženi je potrebno obezbediti pomoć u stanovanju, pri zapošljavanju, kako bi uopšte mogla da izađe iz nasilja, zato što mnoge žene imaju decu, malo njih zapravo posjeduje neku nekretninu, imaju niže plate i to je jedna vrsta podrške koja naravno ide posle poverenja. I evo sad u ovom prilogu su, dakle, pričali koliko su ti postupci zaista obeshrabrujući i otežavajući. I to je ono što moramo da radimo kao društvo. Dakle, moramo žrtvama da verujemo i da budemo podrška i to zaista zavisi od nas, čak i na nekom privatnom nivou i od toga kako govorimo u javnosti, kakve komentare ostavljamo na internet portalima. Ali ono što jeste urađeno, prošle godine usvojeni su zakoni o ravnopravnosti i strategije za rodnu ravnopravnost. Da li su i koliko vidljivi efekti tih strategija?
Dosta je zanimljivo sa tim zakonom i strategijom i to je jedna vrsta podteksta koja nam se šalje zajedno sa, da je dobro što smo dobili taj zakon, dobro je što imamo rodno izbalansiranu vladu, ali ispod toga imamo i da će se iz budžeta finansirati psihosocijalna rad zapravo sa nasilnicima, sa onima koji su počinili nasilje. Koji je dosta skup, da ne preskočimo samo taj deo. Tako je, dok izostaje zapravo opredeljivanje nekakvih budžetskih sredstava za žene. Tako da na neki način ovde žene zapravo bivaju kažnjene jer su pretrpele nasilje, tako da one nekako moraju same da se snalaze u sistemu koji je protiv njih, dok nasilnici koji su činili neki prestup, oni zapravo još dobijaju neku vrstu nagrade. Ali to se izdvaja iz republičkog budžeta, je li tako? A sa druge strane, zakon predviđa da se usluge sigurne kuće finansiraju iz lokalnih samouprava. Kakva je to poruka? Kakva je to? Kakva je to poruka? Pa nije nužno loše ni da se nešto finansira iz lokalne samouprave, zato što i sigurne kuće i socijalni stanovi koji bi trebalo da budu dodeljeni ženama, oni zaista trebaju da budu geografski ravnomerno raspoređeni. Dakle, da ne bude samo da recimo žene iz Beograda mogu da imaju zaštitu, nego da žene iz svih krajeva Srbije, iz manjih sredina mogu da imaju pristup, znači neko sigurno mesto gde mogu da se sklone. Tako da nije loše zapravo to što se opredeljuju sredstva iz lokalne samouprave, loše je to što ne postoji politička volja ni na lokalnom ni na nacionalnom nivou da se zapravo nešto konkretno uradi. E sad, kad već govorite o toj razlici velikoj i maloj sredini, u kojoj meri žene u malim sredinama u kojima je anonimnost svakako otežana su ohrabrene uopšte da prijavljuju nasilje? Ja bih rekla mnogo teže nego u većim sredinama, upravo zbog toga, zato što je sredina ta, čak i ona najbliža, ona koja je vrlo osuđujuća, koja će reći ajde ćuti, nemoj da govoriš o tome, ili će normalizovati, pa to je tako, to je nešto što se podrazumeva da je deo braka. Ali nije situacija mnogo bolja čak ni u većim sredinama, čak i mnoge žene koje znaju šta im se dešava, koje su upoznate sa procedurama i znaju kome mogu da se jave, čak ni one ne prijavljaju upravo zbog te osude javnosti, zbog nepoverenja. Zato što... A može li da im se obezbedi uopšte anonimnost i bezbednost u takvom slučaju? Bilo da je mala sredina ili velika sredina? Pa ja pretpostavljam da mnogo toga može da se uradi kada se hoće. Dakle, postoje već predviđena rešenja. Samo je potrebno odvojiti neka sredstva i vreme i ljude koji bi se time bavili. Dakle, postoji način. Neretko se čuje i da je ženama sigurnije da ne prijave nasilnika zbog mogućnosti osvete. Čiji je to zapravo poraz? To je poraz svih nas. To je poraz svih nas koji čujemo da se nasilje dešava u stanu pored, da ne reagujemo i ne pozovemo policiju. Kada hodam ulicom, a ni to nije retko da se vidi, da vidimo na ulici, ali mi odlučimo da gledamo svoja posla. Dakle, svaki put kada prećutimo, vidimo da se nasilje dešava pred našim očima i našim često i dragim i poznatim ljudima. Tako da bih ja rekla da je to zapravo poraz svih nas kao zajednice koja je apsolutno imuna i toleriše nasilje. S tim u vezi, ko je odgovoran za to što 60% žena koje prijave krivično nasilje zapravo odustanu od postupka? Pa, ako su to sudski postupci, ja bih onda rekla da je to odgovornost suda. Dakle, zašto sud ima tako dugački, nepravedno dugački, iscrpljujuće procese? Zašto ne koristi sve instrumente koji su im zapravo na raspolaganju da žrtvu zaštite od takvih procesa i da ih zapravo olakšaju da nekako prođe kroz to, umjesto da mi kao društvo i kao država, što bi trebalo da bude zapravo, da nadoknadi štetu zato što nije sprečila da ju se nasilje dogodi, mi ju zapravo otežavamo. I to jeste, dakle, jedna poruka da mi, iako imamo neke dobre zakone i zaista smo posljednjih 20 godina tu napravili ogromne promjene, imamo problem sa druge dve grane vlasti. Kraj prošle, početak ove godine obeležila je akcija na Twitteru o anonimnom objavljivanju seksualnog nasilja. Hashtag je bio "Nisam prijavila". Ta kampanja sigurno je u određenoj meri osnažila žrtve da pričaju o tome javno, ali da li je i kako sistem reagovao?
Pa ja se ne sjećam da je sistem imao ikakvu važnu reakciju, ali ono što jeste važno jeste da se žene zapravo same organizuju. Kada sistem izneveri, kada društvo izneveri, dobro je to što se zapravo vidimo da se žene organizuju, da progovaraju, da zauzimaju javni prostor i kao što kaže Lela Ružić-Ćupunović u našem filmu, one su nas odužile, žene moraju da zauzimaju javni prostor jer im niko drugi neće dati. Zastaćemo ovdje, pa ćemo nastaviti razgovor nakon jednog primjera. Psihološko nasilje češće od fizičkog samo se teže prepoznaje i teže je dokazivo. Jedna žena koja je godinama trpela psihološko nasilje svog, sada već bivšeg supruga, govorila je za televiziju Insider. Da čujemo. Počelo je krajnje bezazleno od tu ćeš suknju da obučeš i tako ćeš da se ponašaš i zašto si tako reagovala na taj komentar, zašto si to rekla, zašto si to tako uradila. Preko ne možeš da izađeš u grad, ne možeš da odeš sa tim drugarima na piće, ne možeš da se družiš sa osobama muškog pola, ne možeš da odeš sa drugaricama na bazen, ne možeš čak ni sa decom da odeš nigde jer ti decu verovatno ostaviš negde, ti odeš sa strane, radiš ko zna šta. Svaki drugi posao koji bih ja našla je posle nekih... tipa mjesec i po dana, ja bih bila prinuđena da dam otkaz. Da se razumemo, nikad on meni nije rekao, ej, moraš da daš otkaz. Ali je to bilo, zakasnila si 15 minuta, zašto si se našminkala, zašto si se tako obukla, zašto sad ti sad ideš sa kolegama na piće, zašto... Sama ta tako pitanja, sami ti postupci utiču psihički da sam ja prosto mislila da jednostavno... lakše je prikloniti se, lakše je dati otkaz nego se svaki dan iznova i iznova raspravljati sa takvom osobom, jer to je tu psihičku torturu, ja to ne mogu da opišem. Najstariji sin je tada imao 7 godina i bilo je strašno kada iz usta deteta koji ima 7 godina čujete iste reči koje mi je upućivao bivši muž. Jer sam ja tada krenula da idem u teretanu i to je bilo... Kada ja krenem u teretanu, kada me sin pogleda i kaže zašto ti ideš? Hoćeš ti stvarno da ideš tamo? Hoćeš stvarno da se vratiš? Zašto ostaješ 2 sata? Zašto ne dođeš za sat vremena? Zašto ideš sada? Zašto ne ideš sutra, posle? Zašto uopšte moraš da ideš? Kada naiđete na takvo preispitivanje, onda shvatite prosto da generalno da ste na pravom putu, da to nije porodica u kojoj želite da vaše dijete odrasta. I da jednostavno nije obrazac ponašanja koje bi muško dijete trebalo da gleda i da nasledi. Sa nama je i dalje Aleksandra Mališić iz Feminističkog kulturnog centra BFM. Gospod Mališić, evo, čuli smo svedočenje jedne od žena, ona, nažalost, nije jedina. Šta je potrebno unaprediti u sistemu da bi se obezbedili dokazi u takvim slučajevima? Znate šta, ja nisam pravnica, tako da ne mogu da govorim o dokaznim sredstvima. Ali sigurno imate neka saznanja kako bi to moglo sredstvo. Ono što mogu da kažem zapravo i što jeste prvi korak, jeste da mi kao društvo prepoznamo. Dakle, da nekako, psihološko nasilje je zapravo normalizovano kod nas i to je problem. Dakle, ako te partner kontroliše, onda ćemo reći, ali on te voli, to je izjava ljubavi. Ako je previše ljubomoran, to ćemo uvek nekako pravdati tim nekim pozitivnim stvarima, kao misli, brine za tebe, želi da bude sa tobom. I onda zapravo okolina je ta koja čak i kada žena osjeti da nešto nije u redu, okolina je ta zapravo koja je ućutkuje tako što normalizuje. Zapravo zato što je psihično nasilje kod nas toliko normalizovano da ga onda ne primećujemo. I mislim da je prvi korak i zašto je važno uopšte da sad govorimo, da se sećamo ovog zakona koji je donet pre 20 godina, zato što je važno da gajimo tu kulturu pamćenja istorije i zapravo da vidimo da nije dovoljno samo doneti neki zakon. Važno je da dođemo, da ljudi budu upoznati šta to znači, a to podrazumeva i šta znači psihičko nasilje. A da li je potrebno upravo zbog toga i veća stručnost možda psihologa, socijalnih radnika, psihijatara, jer je moguće utvrditi različita psihološka stanja na taj način, apsolutno, i anksioznost i depresiju i mogućnost nasilja? Apsolutno. Pa i zakon o sprečavanju nasilja u porodici prepoznaje zapravo da službenici koji rade u policiji, tužilaštvu, socijalnom radu zapravo budu posebno obučeni za nasilje. A to onda uključuje naravno i psihičko nasilje kako bi mogli zapravo da prepoznaju
Naravno, to podrazumeva dakle, jednu vrstu edukacije i obuke u svim ovim relevantnim institucijama koje su u direktnom dodiru i kontaktu sa žrtvama, ali takođe i nekih drugih institucija koje su na posredan način kao što su obrazovne ustanove ili zdravstvene ustanove, jer vrlo često može da se desi da zapravo u zdravstvenoj ustanovi lekar ili neko drugi od osoblja zapravo primeti o čemu se radi i onda je dužan ili dužna, dakle, da taj slučaj dalje prijevi nadležnim institucijama. Pitanje uopšte prepoznali društvo, psihološko nasilje kao podjednako ozbiljan problem kao i fizičko i seksualno nasilje? Pa ja se bojim da ne. Meni se čini nekako posebno ako pogledamo to medijsko izveštavanje kako izgleda, to su uvek neke brutalne fotografije i onda mi se čini da je zaista prepoznajemo eventualno nasilje kada je tako nekako brutalno, kada ima puno krvi, eventualno ako ima i mrtvih. Tada smo nekako spremni da kao društvo kažemo da nasilja ima. Sve što je manje od toga se strašno relativizuje i zapravo omalovažava. I zato ćemo nastaviti da govorimo o važnoj temi. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste posvetili gledalcima. Hvala vam. Hvala. Gošća Markera bila je Aleksandra Mališić iz Feminističkog kulturnog centra. Poslednjih dana nasilje u školama u Srbiji bila je, nažalost, jedina tema kada se govorilo o prosveti. Danas iz druge ekonomske škole u Beogradu stiže vest da je njen direktor Dejan Edić, inače fudbalski sudija, skratio časove do 18.30 da bi svi učenici mogli od 20 sati da gledaju prvi meč reprezentacije Srbije na mundijalu protiv Brazila. Kako kaže, mnogi učenici su to tražili od njega, pa je bolje da skrati časove nego da đaci beže iz škole. Od 20 sati na programu je dokumentarni film Spisak za spasavanje, a od 22 sata Insider debata sa Suzanom Trdinić. Tema je nasilje u školskim klupama, odnosno šta je posao roditelja, a šta škole. Gledali ste Marker.